И сейчас люди прошли мой другий видео после новой годы сила трансливия видео, он же избавил Ютетерос, так куда имя мову игру, такую же вам обещал с ним, так куда. Just format you, так куда люди, оставьте лайк, шеруйте и субскрайбуйте се на мой канал, так куда люди, идем у игры. Люди, вот видим, да, скину, имею, так куда, идем скин, и зава, не, писал себе, на мумия. Доброго за ночь, пестица, то бер, то так на джаву, я в зомби, медведь, ялене, добрый листову, пингвин, пингвини мои. Значит, люди, ако желите, инсталирайте и в ову игру, пишу, да пред тезка. Igra, tako da naučite me tamo pokenan upitnik piše ako ovdje ko se vidite, tako da ljudi idemo u prvu rundu da vidimo sad će ljudi, evo malog pingvina kini o, ej, a čovječe maja, no je maja. Kad te dođem, tamo, sad ću te pođu, tamo, dođete, pa sad, evo. Meni ljudi, gdje sam tamo, hajde. I morate, malo, opa. Umra i malo, ljudi. Iđe da je ona, umra tako da, hodio ti želim. Kako mi ima pošto. Pinguina, armi, smijeli, ikon, napast, a? Ljudi moji, veliko napast. Čarsku armi, ne smije, pa logično. A, sekunda da ga. Ubije, uvijek. A, sam ga uništio. Urođak. Mali. Mali pingvin keno. Moje pusti mu da bi se. Ajmo, da se raspudi. Sama, sama. Ajmo, da vam uopće ovog velikog. Da nijedno ne mogu pobjeti. Bukvala. A dobro ljudi, sad je pravo ide jaki. Nema. Zanada. I sad sam video. Pa nijem je. Vida bog teli. Ljubčica pucala vatromet pa nije mi u gužba jes vidio ti tu hajde neki tebi jes ću vidio pingvine moj nema više pingvina znači ljudi dođe pa nije mi ljubčica moja on dođe tam kaže izvini za ovo za ono. Odmah dođe, kaže, ajde, pucaj mi ovu guzi. Jaj, dobro, rekao, ota! Oba ljudi, što je ovo? Brat, znači, ovo je haus bilo. Uvijek me zabaguje, ajmo, dođe, kaže, hajde gada. Ona je zapala, bam, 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 bam. Tri, sam puta je jeva nime, znači, pogodila tim. Znači, hao, dobro, tako da, ovaj, sako da te ta vide, na vanimi, na kanalju, ljudi. Znači, ljudi, ko ste vidite, ima u ovome, čerju.
Ajmo reći, ima ovo, ima ko magnet da privučete sve ovo, razumijete? Ima ovo za daljinu da vidite. Ima gdje oko vas sve vidite. Sad ispred mene ima i desno lijevo. Da, još sam veli. Pokanal upitnik, veli, znači ljudi. Pozdrav za sve ljude koji igraju, koji su mi uzeli ovo. Uuu, vidimo ovog šitelja. Šta je uradio? Kuće s tim momaka. O da, hodi, hodi, na pingvina. Znači, danas ću probat snimit pjesmu Pinguin Army da je izbacim odmah, evo vidite, ovaj ko da pogled imate pa da vidite okolo sebe sve i možete usput vidjeti koliko ste dužine to. Pa da, šta mi je stvarno? Izbacili ljudi, nemam pojma. Znači, nešto me izbacili, ne znam šta. Evo ga ljudi, povećavamo se. Pinguin se povećava, pinguin se povećava, op, moje, da mi kome, ne dam bi, nikad moj, ovo je samo, ne dam tebi. Ja sam ovoga lika ubio. No lik, nije, nisam htio. On se taj, ne, visi. Ljudi, sad ću ući u bed, u igra, a vi uživajte u ovome videu. Jer ću ovo kako igram sada uprzat. Znači, u editu. Ubrzano, tako da ljudi nadam se da ćete uživati malo, bar malo. Idemo. Ja ti ih poznaj, jer mi smo naj.